didn't even get to cross. Pozdrav ljudi, evo nas u... Gdje smo to? Šalim se. U Minecraftu smo... šta ćemo mi to danas raditi? Nećemo ništa posebno raditi. Danas ću vam... A nešto ću vam ispričat. Vezano uz naš kanal. Što je vrlo važno. Što bi svi voljeli znati. Zašto nema tako dugo klipova? Evo možete vidjeti, sad smo već stavili u tim još dva youtubera koji su počeli s nama snimat. Stavili smo i njih u naš tim, zato što ja kao glavni admin tog kanala, ja ne mogu to sve držat. Kako bi rekao? Ne mogu napraviti daily upload, ne mogu napraviti da imam 2 klipa u tjednu. Jer škola mi sad i sada ću, još u ponedjeljak idem u školu, onda moram onda idem na more. Tako da, eto, sad je subota, jedva sam uhvatio malo vremena da snimim i ovaj klip. Znači, nećemo danas ništa raditi posebno. Danas ću sam tak malo pričat kako ja ne mogu ništa napraviti. Tako da, razumite nas, ne možemo baš sad jer škola je, teško je. Ja, ipak je škola važnija od YouTube-a. Da, ovo što vidite, promijenio sam teksturu. Uzeo sam Faithful. Vidite, sam malo mi je... Dobro, sad i nije, ali na premium serverima mi je malo skin čudan. Da, idemo do naše kuće. Tako, znači, ovo će biti jako kratak klip, neće niš biti, čak smo snimali sa Bandicamom, onda možete i sami znati. Ali, kad dođu praznici, onda će to biti dosta klipova, barem mislim. Ako isto uhvatim vremena jer idem na more i svašta. Ali trebalo bi biti. Planirao sam snimat ne znam, Happy Wheels. Skidam GTA San Andreas trenutno. Pa ću i njega za nešto. I da, hvala vam na 20 subscribera, što je za mene jako puno i što mi jako puno znači. Hvala vam stvarno. Ne znam što laga. Ovdje sam tu. Ništa još nije niklo. Naša vila. Tako, irona smo skupili, redstone imamo dosta, imamo 13 dijamanata. Odlično smo krenuli. To ću si staviti u peć. O, da, imamo i... To sam zaboravio. Joj, imamo... Kupio sam novi miš pa me malo zeza. Tako da nemojte se čuditi zašto sam tak dobar ugrađen. Ne znam zašto ovo radim, ali mislim da ću nešto graditi u budućnosti. O Bože. Tako. Ovo mi izgleda jako dobri blokovi. Da. Čak mislim i da znam šta ću napraviti. Malo ću proširiti poslije kuću. A dobro, znači eto, to bi trebao biti kraj klipa jer više ne znam šta bi govorio, sad moram i čučit.
jer testovi su mi preko glave. Tako da, stvarno nemam vremena za snimanje. Evo i ovo sam jedva sad uhvatio malo vremena da snimim, ali stvarno, razumite nas, pak je to škola, pak je to važnije od YouTube-a. Ali ajde, već kad sam uhvatio malo vremena, rekao, ajde idem snimiti, šta sad. Svašta sam ja razmišljao u zadnje vreme što se tiče tog kanala. Trebat će mi novi intro, trebat će mi sve, ali ništa. Niko neće napraviti intro. A rekao sam, bit će nagrada ako neko napravi intro. Ali ništa. Očito tu nema ništa. Ali nema veze, ajde malo kopam. A i sam sam zapustio školu zbog tog YouTube-a. Mislim, to mi se svidjelo, to me jako onako privuklo. Gledajući ove strane youtubere. Ali dobro. Samo da nešto vidim. Opa, što mi se dešava? Koji to čank? A? Sam maznicu pogubio. O, 40. Idemo još dalje. Ma mislim ja što se tiče tih čankova ne kužim baš previše. Mislim da oko 11. i u 14. čanka ima puno diamonda, ali ne vjerujem baš u to. Ja znam da sam ja jednom našao odmah ispod zemlje diamond, ali to sam skavaku po zemlji komuta. O! Wow, ovo je bilo dobro. Koliko irona ima. To će nam jako pomoći. Ovo ima i tu. Wow. Jako korisno. I da opet ćem puknut kamp. Jej. Baš ću morat napraviti tablu za enchantanje. Ups. Sad će mi trebati mač. Ajmo momci. Napadajte. Tako. Jedan manje. Tako. Skoro umreću. Ne. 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 Oh my god. Oh my god, pa ne mogu. Što mi se sad dešava? Ti me to spojilo, dolje mi je kuća. Jel se možda mogu back? Ne mogu. Fuck. Pa gdje mi je kuća? Tu je kuća, očito. Mislim da mi je kuća tu. Joj, kak smo... Ajde. A možda zato laga što igram u full screen. Igram na 10 FPS-a, bože. Koliko ima? 12 FPS. A da ja reloadam čankove. Da vidimo. Tako. To će sad biti vrlo dobro, sam trebamo sad naći kuću. Tamo. Sad, da se ne bi disponali item, ja se moram požuriti tamo. Čekajte, gdje mi je to bilo? Tu negdje. Tako je. Ajde. Drži. Ne ti, ma ne. Ne. Ti mi nisi trebala.
Glupačo, brš od mene. Brš. Ma mrš. Kako si ružna, majko mila. I ti isto. Jako si ružna. Evo nas ponovo. Morat ću staviti na miroljubivo dok se malo ne smirim. Uzet ću se ovu bočicu. Spolirano. To ću ovako. Morat ću malo čitat. Ali šta se može? Imam dodatno zdravlje napitak. Ne znam zašto to nisam iskoristio. A opet nema hrane. Šta će mi hrana kad igramo na miroljubivo? O bože, ja sam glup. Čekaj, jel mora biti još itema? Eto, ovo moj pik. Još irona. Još puno irona, to će mi trebati. Ne znam za šta, ali nema veze. Stani ti. Idem ja dalje po... Je li to lapis? Yes! Lapis! Okej, nema više. Možda ima, ali neću kupiti. Yeah, gold. Pardon. Tako. Yes. Op, tu ima još iron i golda. Uzet ću gold. Uzet ću ja iron, nije problem. Treba će. Kako puno irona. Sam smo ovdje našli 20. Odlično. Što je sad tu? A znao sam da sam morao nešto instalirati, a to je bio Optifine i sad sam to zaboravio. Joj, ima gore. A ne, odvuda sam došao. Idemo ovdje vidjeti što ima. Još iron. Iron ore. Tako, op. Da, to nema ništa. Ne znam, gdje nisam bio. Odakle sam došao? Ja sam došao. Hajde vidimo ovdje. Tu sam očito bio, ali nisam pokupio zlato i iron. Ne znam šta će mi toliki iron, ali dobro. Treba uvijek, možda budemo full iron, ko zna. Ali sad će mi puknut kramp, eto da, pukao mi kramp. Ali, zato sam napunio drveta i sikiru. Sad ću mi napraviti. Napravit ću prvo peč. Čekaj. 1, 2, 3. I to. Tako. To ćemo ovako. Ajde. Brže. Ovo da još ovako. I kad bi mogli još ovako, ali ne. Spolirani dio. Jesu li? Je. Tako. Ajde. To. Jesu. Nema ništa više. Dobro. Idemo sad gore. Pokup ću peć, treba će mi.
Idemo dalje. Kud dalje idem ja nazad? Jer... sam došao. Valjda ovdje. Reci mi da je ovo taj pravi put. A je. Znam da je cobblestone ovdje. Ja opet kažem bit će kratak klip, ovo jedno najdužih klipova opet. To tak je uvijek. Vidno da smo mi čitali danas. Ajmo. Ne. Au. Česti ovce. Sad ćemo mi ovako. Tako, stavit ćemo koliko to ima, pokupit ćemo ovo. Sad ćemo to nekako na 2 dijela. To i ovo ćemo na 2 dijela. Bože. Tako, to i to. Ajde, imamo šećera, imamo... Tako, super. Nakupili smo se stvari. Više nego išta. Evo ga, znači, to je to za ovu epizodu. Kažem još jednom, nema klipa zbog škole. A pokušajte me razumjeti. Stvarno mi je sve puno obaveza koje kakvih jedva pričam, ne mogu niš, promukao sam, bože, svašta. Eto, sljedeći klipa, pio zizizi.